Bok svima, dobrodošli u moj novi video. Danas sam opet tu sa Larom, Lucijom i Janom i isprobavat ćemo japanske slatkiše. Hoćemo prvo poki. Prva stvar koju isprobavamo, poki od jagode. Lijepo pakiranje. Od jagode. Čekaj. Hoćeš treba tu brzati jer će ja nikada 2 sata da ovo otvori. Uzmi nož. Dobra, ajde, ne briješ. Žao mi je, Mak si htjela zadržati. Ne treba. Ovo je sve zalijepljeno. Ups. I to bi imali mjesto. Ajme, nisu onakvi kakvi sam očekivala, ali dobro. Svi su zalijepljeni. Ok, ovo moje. A da, Lucija, nas ćemo podijeliti. Čekaj. Nema veze, probat ćemo Miriši sve jako jedno. fino. Ali jako miriši. Da. Kako fino miriši. Ok. Ups. Hoćemo. Ovo čak dobro. Malo čudno. Meni ima poštapiću. Malo čudno, ali dobro. Ko štapići sa onim jogurtom od jagode. Da. Baš. Mislim da je bilo bolje da nisu skroz rastopljeni. Da. Ali okej. Ja ću vam dati 3/5 jer je okej, ali niš posebno. Još da 3,14. Wow. Ono. Ne. Zapravo da, 3,14. Baš je 2. Mogu si ga sama napraviti. Je fino. 3,5. Evo kako smo mi matematičari, Mioc nije ništa za nas. Mi od 0 bodova. Sljedeća stvar su neke kuglice s okusom pice. To su kuglice. To. Ne mogu otvoriti. Ne mogu Da, otvoriti. ja. Lucija, ne. Sve. Nemoj terorist biti. Da te bar bukne. Nikak sad ovo bukne. Opet da mi dođe probolja. Daj se ja. Ovo ne ide. Eto. Aha. O, Jana. Ovo izgleda kao onaj stiropor. Ali ko Pa šta? smoky, onak su Ali okusom fino je. pice. A fino je, ali nema mi okus A malo su pakiranja sam. Ima okus po rajčici. Doslovno, to je kada kupimo one smokiće. Da, od kao kečapa. Da, ovo ne okus po pići. Obično 2,5. I Da. ovo uopće iz Japana. Doslovno. Ne, nije dovoljno čudno. Jel? Pakirala. Ovo doslovno pakiranje izgleda tako lijepo i onda se probaš i onda ništa. Fuj. A meni je fuj, meni je ovo fino. Meni fuj, a ja ga jedem. Fino, ali... Preobično. Da, nekako. fino je, ali Očekivala sam više. nije ništa posebno. Da. Zato je jedan. Ali je zarazno jako. No. Zarazno dalje. ko ebola. Ok, ne. Jana, ne. Ovo je od ribe. Da. Ajde, Lucija, predstavi nam to šta je to. Pa nemam pojma šta je to. A šta To su misliš neke da je to? crte. Nekakvi ko rezanci od ribe. Ovo će biti zanimljivo. pogledaj. Ovo je japansko. Ja kažem da je to sušena riba. Ima neku fabuloznu animu ribu s velikim očima na slici. Se ovo odvratno. Znači, miriši ko I ovo hrana za kornjače. Hrana za ribe i kornjače. Moramo sve probat. Okej, ajde. Ajme, majko mila. Dobro, ajde, priđe sad. Ako umrem, ajme. O, fuj. Meni uopće nije fino. Nema okus, ima okus po rezancima. Ima okus. Ja ne osjetim ništa, je to zato kaj sam prehlađena. Odvratno. Meni fuj. Okej. O, Daj nam papir. Ovo uopće nije fino. Ovo je odvratno. Prvo jede. Nisam sjetila, onda Jeste sigurna da je ovo za ljude? Je to ona hrana za ribe ili nešto? Odvratno. Jesmo mi slično pojeli hranu za ribe? Ne kupujte ovo. Ajme, fuj. Ovo je 0/5. Ajmo ovo, ajmo Minus ovo, 5/5 je slatko. ovo Fuj. za to. To je 1 na minus Ovo je drugu. minus. Minus nula. Stani, šta je to? To je nekakvi čokolad, ko čuro ona izgleda. ovo- Da. Isuse, to je kao ono za pse. Šta je to za pse? Yes. Da, ako je ovo za ribe, onda... Pretpostavit ću da je nešto od čokolade. Ima nekakvu drugu ovdje. Sad zapravo ako od zemlje ili... Nadajmo se da nije. Ovo je To je kao jako... ono za pse, zna to na pedigre. Ovo je jako Nemoj na tom rezat, tu je riba. Pa maknula sam. To kao neki pseći kakač. Probat ćemo se. Biće fino. Miriši. Ima miris po onim čokoladnim kuglicama. Ko napolitanke. Ovo su dosta da politanke. Ovo je fino. Kako su jazavi. Naprave drugačiji oblik i misle da su nešto Pa prostigli. fino mi je, ali bi ovo dala onak 2,5/5, 3/5. Da. Zato kaj je Obično obično. je. Da. Ali ova riba malo. Japan tražimo čudnije stvari. Ja ću opet dati jedan. Malo prije sjela onak hranu za ribe, znaš čudnije. A malo tu ove neke rezance. Ajde. Nacrta je neka juha. Ali ja sam ima više tih vrsta okusa nečega. Ajmo svaku probat sad. Okej, Ajde, ja ću ovo. Dobro, imamo tu neke izgleda ko rezanci. Da.
Idemo vidjeti koje su najbolje. od Na ovom je tih tri. svinja. Evo, izvoli. Na ovom Evo ja- je... Wow. Ovo je, okej. Ne, čudno nekako. Ovo je fino, ima okus po onim Quickie Grits, tak nešto. Fino je. No, onako, Sviđa mi se. Mogu to. Meni, Zapravo svi imaju nekak isti Ja, ovdje meni je jest. sve to troje obratno. meni je ovo najbolje, ali kako to jedeš, Isuse? Meni je sve isto, ali ne sviđa mi Ima se. okus po vegeti. Meni je tvoj. Ja, koliko ocjenjujete on? Onak, 0. 3/5, okej. Tvoj 2. Dva. Odvratno. Meni je okej. 0. Ajmo ovo. Čekaj. Ma nemam pojma. E, To izgleda Nešto ko, od mesa. ko beef jerky, onaj kaj u Americi je. Ja kažem da je to sušeno meso. Ja, da. da, ali samo onak jedan komadić. Dobro, sad isprobavamo sušeno meso. Da. Prepolovit ćemo ga. Oh my god. A izgleda dobro, fakat tek da. Šta? Ne da izgleda prerežem. čudno. Ne, nije čudno. Da, ovo se ne može prerezati. Ne, svaka zagriza jednu stranu. Da, baš. Da. Ima i komodnu pozivnu. Svi Ne. ćemo dobiti bolest neku. Dobit ćeš si idu, jes. Čekaj, Jel valja? ne znam šta da mislim o ovom. Ja onak dramatično. Meni je dobro. Je to tako Treba onak proba. djeca kupuju onak kak mi kupujemo ledenje onak prije škole jer ovo fakat ne valja. Ok, ništa, ja mislim da valja. Ovo isto smrdi po ribi. Ajme, meni treba još vode. Ne, dakle, Mi ćemo bere. dakle, ovo je bilo predobro, dok to nije duže stalo. Da. Ajde. Puj da sam na autu pojela. Zašto ovo ljudi jedu? Ljudi baš moraju staviti ribu onako sve. Ovo je minus 150.000. Ovo je najodvratnije kad sam jela do sada. Da, ovo je baš. Ovo je odvratnije od ribe. Ja mu dajem 0. A ovo nije svinja. 1 na -3. Dobro. Ja sam tu nule, daj, meni niš ne valja. Ajmo ovu ribu, ajmo molim, Okej, ajde. to je... Više dosta mi je riba. Ne, Ne, ovo je slatko, ovo je slatko. I od Oblik jagode. ribe. Ne, ovo je neki keks Da, jel da? ili nešto slično u obliku Od ribe. jagode. Ja mislim samo Da, nije punjenje od jagode. Ajde. Nema nikakvog punjenja, čak ja Pa mislim. unutra od Ima jagode. više rozu. nacrta. Rozu. Izgleda da je onak spužvasto. Ovo izgleda baš je ko slatko. stiropor, ali... Otvori. Ne, nema Otvori puklo je. Ljudi, ja nisam ničemu dala 5/5. Pa ni ja. Ja sam svemu dala 0 ili 1, sorry. To bi moglo biti fino. Izgleda ko ona Milka Bubbly čokolada iznutra. Jako dobro miriše, ali mislim da ne. Previše jagode. Ko čokolada od jagode koja je onak kao bubbly i oko tog nekakav suhi Da, ali mi je stiropor. previše jagode. Da, mi je... Meni je ovo dobro. Meni opet ima okus unutra koji jogurt. Da, ma ja ću dati 3,5/5 jer onak previše mi je jagode. Ja dajem Ne, meni... 2. 3. Ja sam dala. Da, sljedeće imamo neki chips. Možda. Zašto? Znači, djeca pardina. Da, od ovo ću Da, ne pa gledam. je. Uvećaj taj paket, uvećaj to. To je, ja nikad nisam imala ljepše pakiranje. No, Ja mislim Da je ovo niši kod chips od piletine. Ja mislim da ja drži piletinu u ruci. Okej, nadam. Bravo, Lucija. Bravo, Lucija. Pa šta ćemo? A zašto je sve u tak malim paketima, znači? A kao, testiranje. Od piletine obično. A jako je onak, ne moraš ni, okej, na krajima neki šano. Da, aftertaste je grozan. Meni je ovo jedno što Ne, valja ok. trenutno. Iskreno, ja bi ovome čak dala 4,5. Jedini razlog zašto ne 5 jer je preobično. Onak zajapan. Nekako, Meni je fino kad prvo staviš u usta, onda Da, poslije poslije postane ne. čudno. da. Ja ću dat 2,5. Onak, Ja 4, dajem 4,5. Meni je ovo jedino kaj ja baš mogu jesti. Za sad mi je Poki bio najbolji. Ja dajem Meni 4. isto. Ja dajem 4. Dobro. Ovo je... Nešto. Izgleda kao neka hrana za ptice. Da. Hrana za pse. Ovo je nešto. Otvori to. Da ja opet zatvorim, vama baš ne ide. Znamo mi. Zašto smo mi uzeli nož mjesto škara? Šta je Se ovo? koji Ja. mi nered napravimo, čudom navede. Ovaj put se Ne ne više. mažemo ničim za sad. Ne viši po ničem. Ajmo ga odrezati. samo Ja se to. bojim da je to slano, ja mislim da je to slano. Ajme, Pa kaj god, Bog te ne. briga. Neki kruh. stiropor. Zašto ima sve ko stiropor?
my god, okej, dosta. Ovo je ko neki kruh. Ovo je ko stil. Ovo je kruh. Ko stilo popunjen Ne, šećernom zapravo slatko je, vatom. slatko je. To je šećerna vata unutra. Ne, nije. Ja nije. Ima utopiti se ko šećera vatra. Da probaj stavi jezik samo. Čudno. Meni se ovo uopće ne sviđa. Ovo ne valja. Ovo neka plastika. Da, koplja šećera. Fuj, ajme, aftertaste. Mićo. Aha. Ovo dok 2-1, jer nema okus meni nikakav. Ja dajem 1,5. 0. Ajmo ovo tu. To je... Okej, ne znam šta je to, To mi izgleda strah. kao pohano. Iskako Da, je nešto izgleda je nešto pohano. Piše Big Katsan. Jej. Wow, Jana, Japanac. Jako smrdi ovo. Joj, ne. Šta je? Zašto nema više je? bacim? Je to pohano meso? Ne znam, mislim To je pohano. Ovo nije ni pohano, evo ovo se raspada. Ovo, jel to moraš prvo mikrovalno ili nešto? Ne, ovo je riba, ovo je riba. Odvratno, nemojte ni probat. Nema okus, ko da travu jedeš. Isuse Bože. Fuj. Odvratno. I se mislim da će mi 3 dana da ovo ispere. Ali nema okus ko da travu jedeš. Ako umremo od to nekih je- nepoznatih posljedica, Da će biti poznate. travu. Meni je doslovno, meni je doslovno dirnulo jezik, meni se zgađalo. Bljak. Fuj, ja ću sad uzet malo pokija da isperem moj okus jer ovo to je Ostalo još stvari od piletine. Ja se ozbiljno ispovraćam. To je sušena pohana riba. Ok, ovo, Ja to želim probati. To ćemo Ja isto. To je onaj konaj moči, E, da. ja mislim da to ne može biti pravi moči kuš jer to se radi onako nekog tijesta i to. Meni to tak izgleda odvratno. Već to isto je žlako ja neko ne da znam. Će biti fino, pa ima nacrtane jagode, možda od jagode. Pa sve šta Pa sve ima od natrpano jagode. jagode nije bilo fino. Poki mi je bio okej. Poki je bio fin, Poki mi je jedni. Meni Ovo naj... miriši. Da sam ja Pokiju dala 1,14, sad kad je bilo najbolje. Ja mislim da si 3 dala, 3 E, 3,14, da. Pa bilo Ovo je je, ali da gumeno. li mi... Jesam znako mi Ne mogu odrezat. Pa voliš gumene bombone, možda ćeš... A mislim da... Je, to će biti fino. Ima jagodi. Ajme, ovo je tak skviši. Da. Twerk, okej. Da vi vidite ovo. Ovo je moći. Ajme, ovo je tako cool, ali ja ne znam šta da mislim od... Pa je. A okej mi je, dala bi mu onak 3. 0. Ovo je fino. Okej mi je, ali ja ne volim tako stvari. Meni je ovdje sve odvratno bilo. Ovo mi je čak okej. Dobro. Zvijezda videa. Veliko finale. Kit Kat od zelenog čaja. Biće odvratan s tobom. Biće Budemo realni samo zbog tog Pokija sam došla. Ili će biti najodvratnija stvar koju smo pojeli, ili će biti najfinija stvar. Ja ne volim zelenog čaja. Ne volim ni ja, ali ja to moram probat. I što se dolazi u paketićima. A ne Da, po čemu? logično. Kako dobro. Okej. Ja mislim da se to onak rastopilo po ovome... je. Ali Da, osjećam, ali... Kako dobro. Lara, Rastopljen je uglavnom, pa ne izgleda baš viza ovo najbolja. izgled nije Miriši. bitan. Okej je. Ok, meni ovo Da nije nekako je fino. preslatko. Meni je ovo tako Da, ružno. preslatko je i onda kad progutaš baš ima okus po zelenom čaju, Meni je ne ovo znam. tako ružno, meni se ovo gadi. Jedem se da vitu jest. Izgleda ljepše nego što Da. ima okus, definitivno. Ni jedno, ni drugo fino. Ne znam, ja bih dala 3. Ja se Ja idem dajem bacit 300. s mosta sada, ali ne mogu više. Jako je gorko onda na kraju. 0,5. Je li to to? Pa koliko se ima to je to. Zašto se tako odvratno? Jel da, ja sam se stvarno Ajmo ovo nadala. napred serijal, evo, ovo Može, to je japanska, može. ajde idući put koji ćemo ići. Kem. Ili Dobro, poslije zaključak. Ne kupujte Odmah japansku špinu. hranu. Sve ukupna ocjena bi bila 1. Ne, nećemo dati jedan, Ja daćemo ćemo 2,5, 2,5. Ne, ja ne Meni bih bi rekla bila 2,5. nula, Meni meni bi se, bila meni nula. se od svega svidio, znači Poki. i Kit Kat mi se nije svidio. Zapravo, 2,25. Meni je tu negdje. ukupna ocjena 0.
Meni Znam jedan. si. Za cijeli paket. Ja A više to je 2,25. stvarno, dakle kad se pola toga gadi, doslovno nismo ništa pojeli do kraja, niko ništa nije ni Idući zagrizao. put definitivno američka. Da, znači mislim da se svi slažemo da Više ne više isprobavamo japanske Nikad, stvari. da ništa oko tamo tog područja Uj. ne valja. Odvratno, Ne valja. odvratno. Ako se razbolimo i umremo pod nekim čudnim okolnostima, mislim da... Krivite jako. Ja sam pola toga pljunula pa sumnjam da ću umrijeti. Wow, pa ovo je užasno. bilo zanimljivo. Nećemo više s japanskim slatkišima. Zanimljivo životno iskustvo. Ako mislite da je ovaj KitKat fin, Nije. Izgleda tako Predobro dobro, izgleda. tako dobro i sad Nije fino. Sad preispitujem okus svih drugih tih KitKata, ako znak tipa naš oni rozi. Da, to. ja. Ako želite kritičara hrane, pozovite nas. Nas pozovite. Da. mene nemojte zvati. Sve je bolje od sve ovog. jedan, sve jedan. Napišite nam u komentare koje slatkiše iz koje države želite da I isprobamo. onda ćemo sami odlučiti koje Da, dobro, mislim Dobro. da je to bilo to. Da, to je to za ovaj video. Zbogom. Moramo reći da lajkajte, Aha, lajkajte, komentirajte i pretplatite se na moj kanal. Oh yeah. Dobro, Zbogom. to je to. Bog svima. Idite u miru. Bog vas blagoslovio. Znam pojma. Ok, to je bilo to, znači, ovo je takav fail video. Ovo je toliko odvratno. Meni se stvarno sve zgadilo.